Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa, a Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je malutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. Gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi, a dole čeka bazen sa lopticama. To je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. Nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će staviti police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. Bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda, različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu.
Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sada imam vrata, ali u obliku povrita. Da, savršeno su se uklopi ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? O, hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove će okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je lep burger. Prijetno? Odlično. Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona mene čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. O, da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike sosove, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! Želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Bras pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mleko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire.
Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. O da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. O, ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. Tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično je ispalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslov. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. Došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mjesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum s ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlično mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako, gotovo. Gledajte, završio sam. Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj. Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian?
Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka kropnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. Slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim? Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Na zid ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. Da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko. A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam?
Tako lep. Da, naravno, idemo. Čekajte, gde ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno.